On ćete kažete arogantan Vučić, 80 miliona vaših para je trebalo da damo nekim prevarantima. 20.000 tih lica imamo, koje smo već pronašli da su lagali. Leba bez motike. I da ocrne sve one divne poljoprivrednike koji rade danonoćno i muče se, i stočare, i ratare, i povrtare, i voćare, i sve druge koji se muče i rade danonoćno. Tih 80 miliona evra mi ćemo dodatno da uložimo u poljoprivredu i u subvencije, ali za one ljude koji pošteno rade svoj posao, oni će da imaju veće subvencije, a lopovluk više neće moći da prođe. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videu pričat ćemo o aktuelnoj situaciji u poljoprivredi i o nestanku malih, to jest o verovatno bliskom nestanku malih i srednjih poljoprivrednih proizvođača u Srbiji. Vi koji se bavite poljoprivredom u Srbiji, a i u okruženju, svesni ste situacije u kojoj se nalazimo mi poljoprivrednici. Znači, ovo je po meni sigurno će biti najgora godina u poslednjih 35 godina od kad se ja bavim poljoprivredom, ali zašto? Ljudi to ne shvataju. Ljudi samo viču, pošto naravno slabo im funkcioniše prednji i zadnji deo mozga i ne shvataju da se nikada nije desilo, sem u ovoj godini, da će biti prinosi u proseku ili čak i iznad proseka, a da ćemo mi biti u gubitku. To se nikad ranije nije dešavalo. Ranije je bilo situacija da bude, na primer, sušna godina ili potuče led ili vetrina kao ove godine, što je nas sve potrefilo. Ali, mislim, opet će imati neki prilog. I onda se dešavalo da budeš u minusu na jednoj kulturi ili maksimalno na dve. Ove godine se dešava ovo potpuno nova stvar. Znači, na svim kulturama ćemo biti u minusu, a prinosi će biti solidni. Videli ste u mom klipu da sam imao preko 7 tona prinos po hektaru pšenice, što je sasvim zadovoljavajuće, a imao sam gubitak preko 200 evra po hektaru. Znači, tako suncokret će biti još gore. Kukuruzi ne smijem ni da mislim šta će da bude. Cena ide svaki dan sve niže i niže, tako da je ovo teži ka nekoj bezizlaznoj situaciji. Dobro, prekini. Sad na sve ove probleme u svijetu koji se dešavaju, pad cena poljoprivrednih proizvoda u celom svijetu, haos ovim ratom u Ukrajini, nama je još se na vrat nakačila ova sekta koja je uzurpirala vlast u Srbiji i mi smo još u mnogo goroj situaciji. Kao što vam je poznato, ovih dana nafta je otišla na 204 dinara, naše cene su bedne, ječam je otišao po 14,5 dinara, pšenicu su ljudi neki po 19 dinara prodavali, suncokret ima cena 31 dinar i na sve to nam se na vrat natovarilo ovo banditsko ministarstvo protiv poljoprivrede, ova vlada republička koja je uspela sa nama da potpiše neki ugovor, znači gde su trebali da ispoštuju povećanje subvencija i znate šta još sve, prekid plaćanja odvodnjavanja, to je otpis 50% duga za sledeću godinu. Međutim, mi smo došli da smo na polovini skoro septembra meseca i mi još nismo dobili subvencije. U januaru ste rekli lova u aprilu, od toga obećanja prošle godinu dana. Nemoj da me lažite više! Znači, to je neverovatno. Ja sam pričao kada sam vam objašnjavao kako se koristi onaj e-agrar, kako sumnjam da oni imaju dobre namere prema nama, kako taj e-agrar će nešto da pomogne. Vidite šta se dešava, znači, pošto nemaju banditi para da nam isplate subvencije, oni su sada počeli da vrše neke kontrole, da se blesave, da pronalaze ljudima po 1-2 ara ili jedno drvo u njivi i sad oko toga prave dramu, izmišljaju kako su seljaci prevaranti, kako je 500.000 hektara isplaćeno nekih subvencija lažnim poljoprivrednicima. Ne kažem da toga nema, ima toga, ali to su vrlo retki slučajevi i to su uglavnom njihovi pripadnici te sekte gamadi koje su na vlasti. Međutim, oni njih naravno da neće ni spominjati, nego će naći jednog poštenog seljaka koji ima
kojem je malo obraslo u neku šumu južno od Save i Dunava njiva i onda će to da uzmu za primjer kako je to prevarant i kako taj uništava budžet poljoprivredni Republike Srbije. Ministarka protiv poljoprivrede, kobasičarka Jelena Tanasković, vidjeli ste šta je odlagala, laže nas 6-7 mjeseci, odlaže isplatu subvencija od 1. do 15. od 15. do 1. znači kao u maratoncima ono, rekli ste pare bit će u septembru, pa ste u septembru rekli bit će u oktobru, a u oktobru ste rekli bit će u novembru. U januaru ste rekli lova u aprilu, od toga obećanja prošle godinu dana. Nemoj da me lažite više! Tako da to ona isto radi, evo sada je rekla do kraja mjeseca će biti isplata subvencija svih zaostalih dugovanja poljoprivrednicima. Znači, opšti cirkus. I još se na to naravno nakačio Šizoje Žvalonja koji je dao izjavu. I sad zamislite vi koliko je ova država smiješna da ovdje nema jedan novinar koji sme da postavi pitanje. Ja gledam i ove novinare kukavice koji kao prate tu poljoprivrednu scenu, kako da kažem. Znači, ne smu da postave pravo pitanje. Znači, Vučić kad je ono lupetao da je jedan poljoprivrednik prijavio 1000 hektara uljane repice u nekoj šumi kao da je, a da je posejana uljana repica, da na placu... Ali ima neko ko će da brani državu. Ali ima neko ko će da kaže ovo je naša država, ovo su naše novce, ovo su naše pare, ljudi. Zato gradimo te institute, zato povećavamo svoje sve. Pogledajte ljudi ovo, gledajte ovo. Šuma, evo ovde kaže uljana repica, gledajte, a šuma ko u Amazonu, pogledajte. A on prijavi uljanu repicu. Gospodin čovjek. I za to mi po hektaru treba da mu damo po 200 evra, a on ima ovde 1000 hektara, pa 200.000 evra da mu damo. Je li moguće da nije bio jedan novinar na konferenciji za štampu i da ga pita kako je to moguće, predsjedniče, kad je maksimalna isplata 20 hektara po gazdinstvu? Ja ne mogu da verujem da nema novinara u Srbiji uopšte. Ili oni nemaju pojma šta rade. Znači, sa tim jednim pitanjem, kontrapitanjem biste njegovu tezu automatski srušili i vidjeli bi ljudi da je to u pitanju jedan patološki lažov. Vidite i sami da je rekao da je uhvaćen u prevari 20.000 gazdinstava. Znači, a 500.000 hektara, znači u proseku 25 hektara. Kako kad je 20 hektara maksimalna isplata po gazdinstvu? Znači, čovjek lupa gluposti i niko ništa ne smije da ga pita. Ovo je neverovatno. Sve to, naravno, nakačila nam se i ova svinjska kuga. Znači, tu su stočari, ljudi koji proizvode svinjsko meso, tovljenike, u ozbiljnom problemu. I sada nam je na kraju još i samo ova afera sa ovim hlorpirifosom falila. Znači, gde su nam počeli vraćati voće sa granica, znači gde su pronašli određenu koncentraciju na, mislim da su na breskvama i na šljivama pronašli hlorpirifos, koji jeste stvarno u EU zabranjen dalo 2020 ili 2021. Onda se pojavili ovi dušebrižnici sa Twittera koji još prave veću paniku, te izmišljaju da je to zabranjeno još 2005-2006. godine, kako ovaj naš, kako se kod nas seljaci bave kriminalom, kako truju narod, ko zna šta tek njima, kao našim građanima prodajemo kad Evropskoj uniji pokušavamo da uvalimo te otrovane voćke. Tako da stvarno ova je situacija, ne znam, za neku dublju analizu, ja stvarno ne znam šta bih rekao, da li ovo se negde nekad dešava u nekoj zemlji, ja mislim da sigurno nije. Generalno, u čemu ja vidim da je najveći problem? Najveći problem je ipak u narodu. Znači, narod, kao što sam i ranije govorio, narod je gori od ove vlasti i potpuno zaslužuje ovu vlast. Narod dozvoljava da se vlada u ovoj državi kao što sada radi ova sekta koja je okupirala ove institucije, tako što podižu kredite i vladaju zaduživanjem. Znači, to je totalno besmisleno i mi ćemo potpuno izgubiti državu jer ćemo uskoro bankrotirati, završit ćemo, znači, bit ćemo strana kolonija, otkupit će nam zemljište, vidite već sve šta se dešava sa rudama, naša industrija skoro nikakva ne postoji, to su sve lažni BDP rezultati i te nebuloze, poklonili smo NIS za džabe, imamo najskuplje gorivo u Evropi. Znači, ovo sve što se nama dešava je neverovatno, posebno zato što niko ne reaguje i svi ćute.
sad šta je jedino gore od ukupno, kako da kažem, prosječnog stanovnika? Od prosječnog stanovnika jedino gori prosječan poljoprivrednik. Znači, kolege poljoprivrednici su, moram to reći, nažalost, posebno ovi koji nisu uopšte imali hrabrosti, kukavice, koje nisu učestvovale niti u jednim protestima. Znači, oni su samo krili se po kućama, izmišljali razloge kako da ne izlaze na proteste. I šta se sad dešava? Sad se dešava jedan apsurd kakav možda nije zabeležen u ljudskoj istoriji. U stvari, ovo je više možda kao neki helsinški sindrom. Znači, kada žrtva podržava napadača. To se sad dešava kod tih naših kolega kukavica, kako ih ja zovem klošari i to nebitno. Znači, oni sada, pošto vlada ne ispunjava uslove iz potpisanog ugovora sa udruženjima koja su učestvovala u protestima, znači i sa predstavnicima udruženja, ti naše kolege, oni ne napadaju vladu koja ne ispunjava i koja laže, nego napadaju, zamislite, udruženja i predstavnike udruženja i te jadne pregovarače koje su tamo masirali u vladi i ministarstvu. Sad zamislite koje je to licemerje od strane naših kolega poljoprivrednika, zadovoljnih poljoprivrednika koji su očigledno bili zadovoljni zato što nisu izlazili na proteste. Znači, njima je sve potaman. I sad im nije potaman što smo mi pokušali da podignemo subvencije i što smo pokušali da rešimo problem sa plavim dizelom, stvarima koje uopšte pogađaju sve poljoprivrednike. Sada kada vidite i čujete koliko je ovo društvo iskvareno i korumpirano, ni ne čudi što se samo, ne znam, 1000 poljoprivrednika bori za prava svih ovih ostalih koji se neki boje, neki su zadovoljni, neki su podmićeni, neki su zadovoljni sa sendvičem i sokom. I zato je došlo u situaciju ova država da će temelj države koji je poljoprivrednik, to jest mali poljoprivrednik, uskoro, verovatno, nestati. Završit ćemo kao oni američki mali poljoprivrednici gde će sve preuzeti korporacije, a mi ćemo na kraju završiti na motanju kablova. Da bi vam još razjasnio, mislim, poljoprivrednici su svesni, samo treba se pogledaju u ogledalo i vidjet će ovo što ja pričam. Tu nema uopšte, to je aksiom, uopšte nema oko toga da se raspravlja. Ali ljudi koji se ne bave poljoprivredom, njima će možda ovo biti zanimljivo da pogledaju šta se dešava, a da vidite koliko nema empatije ili nema nekog zajedničkog delovanja, moglo je da se vidi na predprošle proteste. Uglavnom, predlog inicijative za opstanak poljoprivrednika i naš neki, kako da kažem, program je da se pokuša da se očuvaju mala i srednja poljoprivredna gazdinstva. Jedna od tačaka je bila da mali poljoprivrednici dobijaju veće subvencije, a da veliki dobijaju manje subvencije. Znači, sad je tu pokušala da se napravi neka gradacija, znači da, na primjer, do 20 hektara poljoprivrednici dobijaju 35.000 po hektaru, a do 100 hektara da dobijaju 15.000. Ima i do 50 hektara je trebalo da bude, mislim, 25.000 po hektaru. I sad, što je zanimljivo, niko nije glasao za taj predlog sem inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije. Znači, jasno vam je šta se dešava kod nas i koliko su ljudi, kako da kažem, prokleti, samo ih interesuje njihova korist. Znači, nemamo nikakav neki opšti zajednički plan i tako ćemo i završiti na smetlištu istorije. Uglavnom, evo, to su neki utisci. Evo, možete vidjeti Miko snimio ovde ovo suncokret ovaj kako izgleda, što radimo. Tu će sigurno biti neke velike love. Nadam se da će naše kolege, ovi matematičari, ponovo krenuti sa podizanjem cena zakupa kako li bi se izvukli na kockarski način kao i do sada što su radili. Uglavnom, to je to što se tiče ovog klipa i ovog mog, kako da kažem, ove neke sumiranja dosadašnjeg dela godine funkcionisanja Ministarstva protiv poljoprivrede i naših nekih udruženja i ovih kukavica koje sede kući i kritikuju. Ne znam šta bih vam rekao, sem da mi je neki zaključak da je ovo sad već 12.5 za seljaka, ne samo u Srbiji, situacija ni u Evropi nije dobra, ali seljak, poljoprivrednik, mali
i srednji Srbije, po meni, ovo je jedan od poslednjih eksera u kovčeg ove poljoprivrede i ako se nešto ne odreaguje u narednih par meseci, ja mislim da će biti završeno sa poljoprivredom, sa ovakvim tipom poljoprivrede na kakvu smo do sada navikli, sa ovakvim nekim gazdinstvima i sa ovakvim prosekom bavljenja poljoprivredom. Toliko u ovom klipu, nadam se da nisam bio previše oštar i da ste mogli da ispratite ovo, da podnesete, posebno ovi kolege kukavice i to ovi kritičari, mislim kritičari bez razloga i bez ikakvih pametnih predloga. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sledećem klipu, pozdrav!